Danas u toku prepodneva na kratko je bio zaustavljen saobraćaj u ulici Svetog Save od raskrsnice sa ulicom Kneza Miloša do raskrsnice sa ulicama Save Šumanovića i Nikole Vlaškog zbog radova koje su izvodili radnici javno-komunalnog preduzeća Standard Sheet. Radna jedinica Zelenilo u sklopu svojih redovnih aktivnosti sprovodila je odstranjivanje suvog, polomljenog i ispucalog granja sa drvoreda. Po planu poslovanja za ovu godinu javno-komunalnog preduzeća Standard, radna jedinica Zelenilo radi svoje normalne radne aktivnosti za ovu sezonu kada nema košenja, kada nema sadnje. Orezujemo stabla koja predstavljaju opasnost bilo ili probleme odvijanju saobraćaja ili ugrožavaju stambene objekte naših sugrađana, tako što su recimo grane iznad krova, pa pune oluke ili čak može usled vetrova da se odlomi grana i da napravi neku štetu. To su sada poslovi koje inače radimo u toku zime. Nastavit ćemo dalje. Ti poslovi se rade ili po planu našeg poslovanja ili po nalozima Komisije za uređenje i planiranje zelenih površina u gradu po zahtevima naših sugrađana. Ako im se stabla nalaze ispred stambenog objekta i na bilo koji način ugrožavaju njihov stambeni objekat. Ova aktivnost će se samo sprovoditi u gradu Šidu ili je vezana i za selo? Komunalno preduzeće Standard radi na teritoriji cele opštine, tako da mi obilazimo i parkove i drvorede u našim mesnim zajednicama i gde god se pojavi problem, da li je to suvo stablo ili suva grana, reagujemo i po zahtevima predsjednika mesnih zajednica svakako. Tako da imamo nekoliko još problematičnih stabala na teritoriji opštine, recimo jedno u Bikić dolu, imamo u parku Erdeviku još posla, imamo u našim parkovima ovde u Šidu suvih grana, to sve moramo raditi tako što ukombinujemo korpu koja je podizna platforma da bismo mogli odrezati visoke krošnje i našu radnu jedinicu i normalno mora i vreme da bude odgovarajuće, da nema vetra, da ne pada kiša, da bismo to mogli bezbedno i da naši radnici budu bezbedni, da ne ugrožavamo njihovo zdravlje. Pravilna nega podrazumeva da se ovakva vrsta rezidbe na drveću izvodi u periodu kada vegetacija miruje, što je danas u potpunosti ispoštovano. Da bi drvo bilo zdravo, neophodno je da su mu i svi delovi podjednako zdravi i vitalni, a samim tim će i njegova uloga i funkcija u jednom gradu biti moguća i ostvarena.